Halo, imali smo anonimnu dojavu s ovog broja. Čekaj malo, jel moguće? Šta? Vidi, znao sam da si ti! Čekaj, čekaj! Stani, ne! Ostani umosni ako si muško! Govno jedno! Kad ti moram tako reći! Petino, jedna s mojeg broja si zao policiju, ha? Oprosti, Gabice, nisam htio. Ajmo mi kući. Kući? Ne idem ja nikud s tobom. Ja idem na svadbu. Pa, jutros nisi uopće htjela ići sa mnom na svadbu. Morao sam te na koljenima moli da ideš sa mnom. Pa da sam znala da ćeš se ovako ponašat, odmah bi išla sama. Pa kako? Pa nikog ne znaš. Kako ću ja kući? Briga me, snađi se.